probleme sa vidom imala sam još od samog rođenja, ali tek prave probleme sam osjetila polaskom u školu, kada sam iz toplog porodičnog gnezda izašla, gde sam uvek bila zaštićena od svojih roditelja i starije sestre i mlađeg brata. Deca su bila vrlo gruba prema meni, nazivali me raznim imenima, što mi je jako teško naravno padalo, a posebno bi mi teško palo kada bi mi izmakli dasku gde je trebalo da skačem preko kozlića pa udarim glavom ili preko grede na kojoj nisam videla da hodam, a tadašnji nastavnik fiskulture to nije znao koliko imam oštećenje vida i dava mi slabu ocenu, gde sam posle morala kasnije da popravljam. Znači, iz matematike i srpsko-hrvatskog stranog jezika imala sam dobre ocene, a tamo gde su svi imali peticu ja sam imala slabu i onda sam morala da ponavljam po više puta razne vežbe dok čovjek nije shvatio koliko u stvari ne mogu, ne da neću, nego ne mogu da radim. Isto je bilo teško trčati sa decom kroz šumu gde bi me naveli da se sapletem u koren velikog stabla, padnem, razbijem i ruke i kolena i sve. I onda ne samo što me to boli kao povreda, nego me boli duša što su tako neosjetljivi bili prema meni i prema mom hendikepu. Ali što sam više starila, to sam sve lakše i lakše prihvatala, mada nije bilo lako niti jednostavno kada mi sakriju knjige, sakriju mi naočare, sakriju mi patike, blok i ne smem da se vratim kući bez toga, a ne mogu da nađem. A to je tako blizu na vidiku njima, a samo ja ne vidim gde je to. I onda tako suze, borba. I onda sam na kraju odlučila da na neki način da im se osvetim tako što ću da sve više i više vežbam. I dobro sam radila matematiku, dobro sam trčala i na taj način sam ih pobeđivala. Čitav život kroz školovanje, rekreirala sam se pored reke, na školskom igralištu, po planinama i tako, ali aktivno sam krenula sa sportom 80. godine kad sam se učlanila u Savez slepih, posle neuspele operacije na oku, gde više nisam mogla da radim na mašini u fabrici gde sam bila zaposlena i onda šta da radim, eto, malo sam se uozbiljila i sa tadašnjim Čikajelom, pokojnim vrsnim atletičarom one stare Jugoslavije posle ratne. On mi je pokazivao kako se baca disk, kako se baca kugla i to mi je bilo dovoljno tako, jedan put možda u 7 dana da odem do Čačka ili ovde u Milanovcu, onako malkice, protrčkaramo neke vežbice, ali to ništa nije toliko ozbiljno bilo. Brat me uvijek po sportskim terenima vukao, on na mali fudbal, mene vodi na mali fudbal i tako. I kad je trebalo da se malo razgiba to povređeno rame, on je nabavio jedno lakše žensko koplje, znači par stotina grama, gde sam ja pobijala to da bih malo olakšala oporavak ruke. I video me trener na stadionu i kaže, šta to radiš? Pa eto, znate, pokušavam malo da oporavim rame i ruku. On je samo kratko rekao, to se radi u bolnici, a ti ako hoćeš da treniraš, dođi sutra u 10. Kada sam upoznala trenera Vlastimira Golubovića, koji je bio profesionalni trener u atletskom klubu Takovo, sve se promenilo, znači on i dečica na stadionu koja su trenirala prihvatili su me kao sebi ravnu, da nisam ni jednog trenutka osjetila da sam, kad se tiče mog hendikepa, u nekom podređenom položaju. Znači, sva su dečica bila tu da mi pomognu da nađem disk, kad otkotrlja, da nađem kuglu. Kad se trči kroz šumu, sačekaju me, kad zaostanem pa ne mogu da nađem pravi put. Kad se dižu tegovi, uvek su bili tu da mi priđu, da mi pokažu ovaj teg je 5 kg, ovaj teg je 7 kg, 2,5, tako šta znam. Imalo su dve strane koji su se kladili da neću izdržati ni prvi trening, ni 7 dana, i ja njega izmaltretira više od 20 godina.
prvi rezultati, te prve medalje davale su mi podstreh da još i više treniram, još i više da radim. Znači, prvo da bih sebi dokazala da ja to mogu, znači najvažnije je samopouzdanje, da sama sebi dam jedan cilj i prema tom cilju sam išla. I kad se desilo da sam rezultatima pobedila tadašnju najbolju devojku u onoj staroj Jugoslaviji, kad sam je prebacila i sa diskom i sa kuglom, stekla sam uslov za ulazak u reprezentaciju i onda samim tim to mi je bio vetar u leđa da se još više zalažem i težim sad više ne ka balkanskim i evropskim nego i ka svetskim rezultatima. Malo je bilo neskromno sa moje strane očekivati i svetske rezultate, mislim, ali pokazalo se posle da je to prava priča za mene i uz pomoć brata i drugara, naravno trenera, uspela sam 87. da bacim moj prvi svetski rekord u Moskvi, gde sam isto bacila i u disku i u kugli. I gde je stadion odjekivao Mirovoj rekord, ja gledam, znam ruski, rekao, pa ko je to bacio? Pa ti si bacila, to je bio moj prvi svetski rekord. Znači, samo treba verovati i težiti ka tome, postaviti cilj i ići ka njemu, pre ili kasnije stiže se do njega sigurno.